Budući studenti mahom budu u dilemi koji smer odgovara njihovim interesovanjima. Dan otvorenih vrata im pomaže da kroz brošure i razgovore sa studentima i profesorima lakše odluče. Meni je važan dan otvorenih vrata zato što iskreno ne mogu dosta sa interneta da vidim šta ovi fakulteti svi nude i onda mi je veoma bitno da vidim to i uživo. Ima tu dosta zanimljivog da se vidi definitivno. Pa važno mi je zato što vidim kakve mogućnosti nudi fakultet. Bilo je jako zanimljivo. Ovakve manifestacije pomažu srednjoškolcima da pronađu sebe, da vide šta žele da upišu i da se više informišu o samim studijskim programima. Pa smo bili da vidimo laboratoriju, dosta mi je pomoglo da vidim da li se pronalazimo kao mi ili ne. Prirodno-matematički fakultet se predstavio sa perspektivnim zanimanjima, radionicama i ogledima. To je prvi zvanično dan otvorenih vrata u nizu koji ćemo pripremati u narednoj ovoj školskoj godini tekućoj. Tako da preko našeg sajta pozivamo znači sve srednjoškolce da prate najavu i kalendar događaja zato što će i svaki departman zasebno u narednim mesecima raditi ovakvu vrstu promocija i ona je važna iz tog razloga zato što srednjoškolci nekada ne mogu da donesu odmah odluku, nekad se dvoume između dva, tri smera. Tokom ovogodišnjeg dana otvorenih vrata učestvovali su Poljoprivredni i Tehnološki fakultet, Fakultet tehničkih nauka, Prirodno-matematički fakultet i Akademija umetnosti. Vrata ovih fakulteta su otvorena pod sloganom Dođi, vidi, studiraj, a održavaju se već nekoliko godina.